moj novi vlogmas. Opet ja kasnim sa videom, ali dobro, barem će ga biti. Neću propustiti danas, iako mi je danas dan bio mega giga težak i naporan, ali dobro. Nebitno, u današnjem videu ću pokazati moj i Aleksandrov sos. Mi ga bukvalno stalno pravimo i jedemo. To je onaj kao sos od sira iz Cineplexa. E, identično, znači isti potpuno. Ne. Da. Dobro, neću. Znači, sos nije baš skroz isti kao iz Cineplexa, ali bukvalno blizu je originalu, blizu. Sličan. Ali je sličan, ali je dosta sličan, vokabular, jedi... Javi to. Neću! Brate, prekidaš me 500. put. Znači, sos... Sos od sira. Mogu da nije? A ne, brate, a što mi to nadiš? I čaš soka. Ne, ne, mogu, stvarno, izvini. A? Nećeš? Znači, sos od sira je identičan onom iz bioskopa. Nije totalno isti, ali je... Ne, identičan sam od strega. Znači, 500. put, sos iz Cineplexa je sličan, ne, sos koji mi pravimo od sira je sličan sosu iz Cineplexa, nije skroz isti, ali bukvalno, znači, 9 od 10 ocenu. Tako da, idemo sad da pravimo i reći ću vam razne cake i fore koje morate da znate da bi vam ovaj sos uspeo. Znači, ovo što vam ja pokažem, to morate da koristite da bi sos bio dobar. Ništa drugo, nikakve druge opcije i tako to. Znači, ono što vam je potrebno za ovaj video klip, to jest za ovaj sos, je sledeće stvar. Maslac. 25 grama ovog putera ili kašika putera velika, znači ne morate vi sad tačno da se držite mjera. Potrebni su vam ovaj sir, znači bitno je da bude cheddar i bitno je da budu ovi listići. Na sajtu piše da, to jest na sajtu, na receptima piše da kupite onaj žuti sir, to je naranđasti, ono gdje vam se sjeća baš pravi sir, da ne bude ovaj topljeni i u listićima. Mi smo prvo, nismo mogli da čekamo red, pa smo uzeli ovaj i oduševili se. Bili kao, uuu, baš je dobro. I drugi put, kao, ajde da probamo baš originalni recept. Ljudi, ono ne može da se meri s ovim. Znači, ovi listići su mnogo, mnogo bolji. Ono nam se ne sviđa ukus, bukvalno smo bacili sa onim originalnim receptom, tako da slušajte mene i kupite ove listiće topljene, a ne one drugi. Treća stvar koja vam treba jeste mlijeko i kašika brašna. I sada, prvo stavimo 25 grama putera da istopimo, onda stavimo sir, istopimo i onda dodamo brašno, kašiku brašna i mlijeko. I to bi bilo to. Znači, idemo sada da pravimo. Mislim, normalno svi znate koliko sam ja vrsna kuvarica. Tako da, nema. Sad kad mi ovo izgovori, zamislite, sad kad mi se ovako hvalisala i jezna. Znači, ovdje već imamo obeležene crtice kao 25 grama, ali to vam je jedna velika kašika ovog. Dva kašika. Znači, uključujemo špored. Sada moramo ove listiće da odvojimo. Aleksandar mi iz nekog razloga ne pomaže danas, a uvijek mi pomaže. Ne znam zašto, zašto je tako sebičan i bez obraza. Danas me ne voli ni malo, ni malo. I sada ja uzimam pola otprilike, 2, 4, 5, 6. Pošto to stvarno previše je baš sve za dve osobe. Mada nekad nam i nije previše, verujte mi, znači, užas, užas. I sada
odvajam ove listiće, stavljam sa strane, pošto još nije istopljen maslac. Vidite, i dalje se topi, nije još istopljeno. Na, vidite, sad ću vam snimiti iz drugog ugla. Samo moram da požurim s ovim otvaranjem sira, pre nego što mi se istopi skroz. Znači, ja sam stavila 6 listića, vi možete više, manje. I kad dođe red na... mlijeko i brašno, ako želite da bude tečnije, stavite više mlijeka. Ako želite da bude gušće, stavite više brašna, logično. I sada, sad ću vam snimim. Sada sir ubacujemo u ovo gdje smo istopili puter, maslac, kako god. Jako je lijepo. E, evo sada smo ubacili sir i to se topi. Samo mešajte. Doći će trenutak da će možda malo zagoreti, ali nemojte to da vas plaši, prosto samo gledajte da bude na tišoj vatri i mešajte. Ako malo zapeče, nema veze, to svakako jede, nećete ništa osjetiti, ali morate da vodite računa da budete oprezni i da stalno mešate. Inače, Ari ima neki problem da ja kad kuvam, on mora da se vrti oko mojih nogu. Jel moraš? Ajde, zovete vidim da je. Idi napolje, ludaku. Ajde, nema ništa do tebe. To ga nekako ne namamiš. Dalje mešamo, na 400 stepeni mi je zato što ne želim da mi pregori, evo ga. A ne mogu, nemam tri sa ruku. To bi ti neko pomogao? Da. Šta te kad ugašiš video kamerom? Mi volimo kada je gušće, tako da stavljamo više brašna, a manje mlijeka. E, sad ću vam pokažem kako treba da izgleda kada se delimično rastopi. Znači, brašno. Kašika brašna. Znači, stavili smo brašno u mlijeko i to malo izmešamo. Inače, fun fact, ja mislim da to ima se kokicama, a ne sa tortiljama. Ja ne volim tortilje i, mislim, ne volim, mnogo su mi lepše kokice i mnogo bolja kombinacija je ovaj sos i kokice. Molim vas, probajte pa mi javite vaše utiske. Evo, sad kad smo izmiješali... Ima preko je dvije. 2 i 300. Hodi? Da. Zaslužio je ovo. 2 i 200, šta? Dobri. Kad snimamo oko me bolje poznajem. Ide. Uvideo si. Poljube? Ne. Ne. E, sada sam sipala mlijeko, sad ću da vam snimem. Evo ga, mlijeko i sada mešam dok se to ne sjedini i ne postane pravi sos. I sada sve zavisi od vašeg ukusa. Ako volite da budu, kao što sam vam rekla, da bude gušći sos kao što mi volimo, stavite više ovog mlijeka. Mada ja sam se stavila mnogo malo mlijeka. Pošto se plašim da ne pretjeram, da ne stavim kao što inače bi trebalo, jedna šolja. Zato što, kažem, mi volimo, stavit ću još mačice. Jer kad napravim da bude ređe, Aleksandar hoće da me utuče. Aleksandar me tuče. E, sad da vam pokažem koliko dobro već izgledam. Evo ovako izgleda sos, znači ne možete da verujete koliko je ukusno.
Mi ovde dodamo malo soli, vi možete i biber i so i ono, začine koje volite. Nama je dovoljna so. Ovaj, i mi onda to uz kokice jedemo. Pogledajte kako je lepo. Znači, zahvalite mi se kasnije kad budete napravili ovo, zato što je ovo božanstveno. Za ovaj video, bio je kratak, ali nadam se da ste uživali i da ćete praviti ovaj sos, i ako budete pravili pišite mi komentare, tj. Pišite mi na Instagramu da li vam se sviđa ili ne. I to je to, mi idemo sada da jedemo kokice i sos i da gledamo film i da uživamo, a mi se vidimo sutra.